Žeši. Ovo ne mora da ide u video. Napile smo se. Izuzetno mi je drago što si danas ovde sa mnom. Cijelo leto se dogovaramo da se snimimo. Jovana je inače model kog sam ja šminkala pre 8 i više godina. Otprilike. Tačno se sećam momenta Fashion Week, šminkamo devojke. Ja sam ti tada mazala noge, ako se sećaš, i bila sam u fazonu, jao, kako je zgodna! Devojke, ona tako izgleda i danas, posle dvoje dece, i moram da vam priznam da mi je, kad god se sretnemo, kad god radimo nešto, inspiracija i podsticaj da ja budem još bolje i da se ne zapustim nakon dvoje dece. Svaka ti čast pre svega na tome. Hvala ti. Kako održavaš sve to? Kako se neguješ? Odaj nam svoju tajnu. Pa ja moram da budem iskrena, ja stvarno mislim da je genetika u mom slučaju odradila svoje, ali isto tako moram da kažem da se trudim zaista i da se hranim što je više moguće zdravo i da treniram koliko god da sam u mogućnosti. Super. A kaži mi, kako izgleda tvoja nega? Ti si danas bez trunke šminke, to moram ponovo da naglasim, i vrlo često je tako viđam. Čak i kada se šminkamo, Jovana je iz fazona što manje, što manje, što manje, što manje. A, ena ludi. A ja ludim, ja bih voljela sad od nje da ne sve. By the way, ja sam stavila crveni karmin koji ću vam kasnije pokazati kako izgleda i na Jovani, da vidite kako jedna crvena, dobra crvena boja izgleda i na plavuši i na markantnoj crnki. Kako se neguješ? Pa, u suštini moja dnevna rutina sastoji se iz mleka za čišćenje lica, nakon toga neki dobar losion i nakon toga krema, da li dnevna ili noćna, zavisi od toga kada se negujem. A da li ideš kod kozmetičara? Idem kod kozmetičara, naravno. Ja sam neko koji imam mešovitu kožu i često mi se pune pore, tako da moram da obratim pažnju na to da se redovno čistim. Pre nego što zavirim u tvoj neseser, u koji si ubacila par stvari, jel tako? Bih htjela da ti dam poklon kada smo već kod nege kože. Yes. Ja znam da voliš dosta prirodnu kozmetiku i stvari koje su zdrave, jel, za kožu, te sam ja danas za tebe izabrala Darfan paketić. Dobro. Iz njihovog asortimana sam također izabrala tri proizvoda. Dva su iz njihove Lumiere Essentielle linije. To je linija koja je zarobila čestice, blistave čestice i prebacila ih ženama u kožu, jel, da tako kažem. Dobro. Jedan je micelarni preparat, da ga tako nazovem, koji, sad ću ti pokazati, s njim ćeš skidati šminku. On se iz gela pretvara u ulje, zatim nakvasiš ruke i onda vodom opet istrljaš lice, te se on pretvara u mleko i zatim na kraju očistiš lice. Dakle, ono što je skida onu šminku što je na bazi ulja dok je u uljanom stanju, zatim kada vodom onako malo istrljaš kožu, pređe u mleko i tako skine sve stvari koje su na bazi vode, odnosno šminku na bazi vode. Druga stvar, odnosno drugi proizvod iz iste linije je ova maska. Takođe vraća blistavost koži. Ono što je važno da znaš jeste da imaju razna esencijalna ulja, vrlo, vrlo, vrlo lepa, to ću ti sve iščitati posle, jeste. Jedan deo ove maske prvo pročišćuje pore, a drugi deo maske vraća sjaj, tako da verujem da će tvom tipu kože odgovarati savršeno. I treći proizvod je ovo ulje za negu usana. Koje sam križom otvorila i pomirisala, moram da kažem, fantastično miriš. Jedva čekam da probam. Jeste. Znam da voliš da mackaš usne raznoraznim proizvodima, te sam ti ja od Darfana izabrala ovo ulje na bazi cvetića, evo vidjet ćeš. Da, to je stvar koja sam htjela da kažem. Ja sam neko koji ima izuzetno suve usne, i leti i zimi, jednako su ispucale, tako da stalno sam u potrazi sa nekim novim proizvodima koji će da mi pomognu u mojoj borbi sa tim problemom. Baš me zanima da li će ti se dopasti, javi mi. Možeš da ga koristiš i kao sjaj, malo je onako
preko dana ili uveče možda ga koristiš kao sjaj, a pre nego što legneš, sjaj koji neguje usne. Ja to do sada realno nisam videla i verujem da je ovo super proizvod upravo za te obe namene. Mislim da ću ga probati malo kasnije, definitivno. Čim završimo za snimanje. Nakon crvenog karmina. Ili pre. Ili pre. Smem da kopam? Smeš. Hvala. Ovo izgleda izuzetno malo, mali ti je neseser. I poluprazan. I poluprazan je, jeste. Bezbroj puta je Jovana došla na šminkanje i rekla, ja vidi, kupila sam, ne znam, ovaj Tom Ford, ovaj, ne znam, La Mer i tako dalje. Ja to ne koristim i tako dalje i tako dalje. Baš me zanima šta si danas izabrala i šta zapravo koristiš svaki dan. Ne, ja sam neko ko zaista voli da... Luda sam za kozmetikom, luda sam za šminkom, iako je skoro uopšte ne koristim, to je koristim veoma mali broj proizvoda. Tako da većinu toga ja poklonim, zaista nema potrebe da zadržavam nešto što neću koristiti. Ali ovo su stvari koje stvarno svakodnevno koristim i koje bi svakom preporučila. Evo ovako, ovo sam vidjela na tvom Instagramu, Bio Kiss. Bilo Žik Rešerš, labelo za usne. Tako je. Kasnije kad ja skinem karmin moram da probam. Moraš, fantastičan. Zatim Clinique All About Eyes, ovome si mi pričala, krema za oko očiju. Jeste, ja sam oduševljena tom kremicom, za nju sam čula tako što mi je drugo poslala, konačno što moram da probam, jer zna za moj problem sa podošnjacima koji su tamni i neretko je naduveni, ali nemam toliko problem sa naduvenošću koliko sa tamnim podošnjacima i ova kremica rešava sve probleme. I onako tip jeste, otvori mi oko, osveži. Fantastično je. Super, to se mora probati. Bioderma Photoderm Spot. Dakle, ne izlaziš bez zaštite na sunce? Pa to nije u potpunosti istina. Ja sam neko ko se ne štiti baš previše od sunca. Iako je to greška i trebalo bi da obratim pažnju na to. Ali ja to nisam čula. Ovo je kremica koju koristim samo na predelu iznad usana, jer ja sam neko ko ima problem sa hiperpigmentacijama, ne velikim, ali malim, dovoljno velikim da mi smetaju, tako da sam se naučila ako izađem na sunce bez te kremice, to će da bukne i da ne izgleda dobro. Super, znam, ovu kremu odlična je. E, idemo dalje. S obzirom da se malo uspavala, jer nije spavala celu noć, došla je na snimanje. I bilo je pozvano, jel mogu ja samo da namažem lak i videla sam ovaj 8:1, Evelin, koristim ga i ja, s tim da ja koristim sensitive verziju, rekla sam ti za nju. Da, nešto je problem čemu potrošim ovu bočicu. Super. A ja sam nekog uopšte ne koristi lakove za nokte, kao što možete primetiti na mom Instagramu ako me pratite, tako da je ovo nešto što dođe kao veoma... Zgodna stvar i lepo izgleda na noktima. Jeste. Korektor za podošnjak je Aura. Jako mi je drago što ih koristiš. Ja ih baš volim i baš sam ponosna na brend s obzirom da je domaći. Također. I ima fantastične proizvode. Zaista ima, da. Clinique Mineral Puder. Koji sam videla kod mene. Kompaktni. Duša nije bila ta firma, ali kao neko ko ne koristi opet tečne pudere, ja volim da namožem dnevnu kremu i da nakon toga stavim eto malo mineralnog pudera čisto da me osveži kožu i da mi malo upotpuni temu. S obzirom da živiš u Italiji, probaj da nađeš Jane Ardale mineralnu kozmetiku. Sigurna sam da će ti se svideti jako. Hoću. Imaju i kamene, imaju tečne i imaju puder u prahu. Fantastični su stvarno. Tom Ford maskara. Da. Da li je dobra? Da li cena opravdava kvalitet? Pa, u suštini, da, to je maskara koja sam ja verna već dugo vremena. Koristim u dve varijacije, ova obična i vodootporna. I zaista je dobra i mogu samo da je pohvalim. Super. Tu su proizvodi za usne, Kat Von D, karmin i olovčica. Ovo je olovka koja me oduševila, ona je veoma simboličnog naziva. O, Lolita! Call me Lolita! Zove se Lolita, stvarno je nijansa koja je moja. Ovo sam greškom kupila, ja sam pokušala da dobijem ovu olovku, ali su mi uvalili ove ruže usne. Da li se isto zove ili ne? Da, zove se isto, zato su i napravili grešku, a što se mene tiče možeš da ga uzmeš jer ja ne koristim, ne dopada mi se. A zašto ti se ne dopada? Pa zato što ja volim olovku. Dugotrajnije i sušuje ti malo usne, jel? Pa nisam odušena, malo je suvkas, da. Dobro. Dobro, ali je olovka Lolita strava. E, čekaj. Ti da dobiješ poklon.
pa i ja da dobijem poklon, ne može samo Jovana. Pa... Moram da vam ispričam zašto je Maka, to ne znam da li ste čuli šta je rekla, da li da pričam dalje ili ne. Okej. Okay. Poklon sam izabrala za Jovanu i kod mene je par dana i utoliko sam iskušenju bila Jovana da otvorim, da isprobam sve, ali je sve ostalo zapakovano, tako da znam ja da će mi ona dati da probam. Bar micelarni rastvor ili masku posle, kad skinemo šminku, vidjet ćemo. E, professional, ne znam šta, se, šta on radi kod tebe u tvojom mjestu, ne treba ti. Ne znam zašto sam ga uzela, ne koristim ga, to ovdje je dospio greškom, ovo je proizvod koji ne koristim. Oral B, kolac za zube. Dental floss. Ove, bez njega ne idem nigdje. Okej. MAC Pigment 10. Pigment koji često koristiš, jel, kao senku? Ne koristim često, ali kad hoću malo jače da se našminkam, ovaj, to je za mene wow, inače, ovaj kad koristim srednji senku. Srednji ton, srednje svetli ton. Ali je fantastičan, ja volim da ga stavim na kapak i ispod kapka, obavezno. Ovaj, mnogo ga volim, to mi je omiljena senka, tačnije pigment, ali ja koristim kao senku, tako da. Da li znaš da može biti jači ako nakvasiš malo česticu vodom? Dobiješ intenzivni izgled. Nisam znala, ali ću definitivno probati. Prvom sljedećem priliku. Drage moje, mi smo popile po pivo, dovoljno B vitamina za ovaj dan. Sasvim. Evo kako izgleda crveni karmin u Jovaninom izvođenju i sopstvenom. Ovo je
najviše šminke koju je Jovana nosila do sada, hvala ti što si mi bila model, hvala što si pristala da dođeš i budeš u mom videu. Zadovoljstvo je moje. Nadam se da si zadovoljna šminkom i da nećeš pojuriti kući da se skineš šminku Darfan proizvodima koje sam ti poklonila. neću, kako ne. Sad morate da se iskoristi i se dokumentuje, definitivno, jer ovo je prilika sad i ko zna kad. Sam ja ovako našminkana. Hvala ti, Ana. Hvala i tebi. Uživaj, dolazi nam češće. S obzirom da živiš u Italiji, volala bih da svaki put kada dođeš unapred nam najaviš da ćeš doći i da ćemo se češće viđati i raditi zajedno. Da. Može. A vama hvala što ste gledali i ostanite u moj kanal. I pratite nas. Subscribe! Ok, šta sam rekla? Aj pomogaj, radi nešto. Pričala si o proizvodu.